jedno. Ja, mater, ja osobno, da vas čujem jedno po jedno. Samo da vas čujem. Vi ćete mene drugo, a me tako mi će. Pravi čine svoje igre u cijelu utakmicu. Šta ti molo, šta pametuje što je mater, igrajte. Vi gledajte šta ja drugi radim. Umjesto da se vi fokusirate na igru. Sram vas može biti sve zajedno, sram! Vi ste igrač, vi ste... Vama ne treba, vi ne trebate ni trenirati. Ponašate se ko krpa golama, ne znate iskoristi svoj potencijal. Sredina, 16 puta može pucat, komplicirati imate i onda pametovati. Zašto nisi ovo, zašto nisi ovo? Aj sada vas čujem, aj sada vas čujem! Osim spasite da bilo koga. Pa ćeš vidjeti kad ja uđem, znači ostat će vam uspomena kad vam ja uđem u utakmicu, šta vam godiš pred ovim pred 30 ljudi. Sram vas može biti. Da vas čujem sad, sad sam vas dosad sad puštao, puštao sam cijelo polovo. Pitajte prcima, pitajte dražnje, kao p***inje. Kao p***inje, sinio su u bilo mogu ništa. Sam ga ugasio, gasio. Sam, ti moraš trčat. Moraš trčat na. Moje se otkriva, nemojte komentirati u nekoj na loptu, pa mu ti govori šta da radi. Ima da se otkriva. 4 gola je što. Još ću 4 gola. Dobit ćete bacin ako ne bude tako. Pokušaj mi papir.